U klupama gimnazije u Pirotu od septembra je prva generacija učenika sa posebnim sposobnostima za scensku i audio-vizualnu umetnost. Oni imaju i stručne predmete, a osim toga i na terenu posećuju brojne institucije iz oblasti kulture. To je tema razgovora u narednim minutima sa direktorkom i učenicima gimnazije, direktorka Ivana Kostadinović. Hvala vama najpre na vremenu za ovaj razgovor. Ja sada rekoh, učenici posećuju institucije iz oblasti kulture, ne samo u gradu. Realizovali ste i prvu posetu van Pirota, bili ste u Beogradu pre nekoliko dana i koji je bio cilj ove posete, tako da kažemo? Zapravo, bili ste na Fakultetu dramskih umetnosti, to je bila prva stanica. Tako je. Zapravo, poseta Fakultetu dramskih umetnosti i ostalim ustanovama koje smo posetili jeste prva aktivnost u realizaciji protokola koji naš grad Pirot ima sa Fakultetom dramskih umetnosti, a čiji je deo i naša škola. I eto, mi smo na najljepši mogući način otpočela je ta saradnja preko posete učenika i ovog specijalizovanog odeljenja. Posetili smo Fakultet dramskih umetnosti, upoznali se sa svim što se tamo radi. Učenici su dobili odlične udžbenike za svoje stručne predmete scenske umetnosti i audio-vizualne umetnosti. Upoznali su se sa profesorima koji tamo rade, sa vežbonicama. Njihov profesor Marko Filipović, profesor audio-vizualnih umetnosti, održao im je tamo čas u autentičnim uslovima za ovaj predmet. I zaista jedan radni dan i za učenike, i za profesore, i za mene kao direktora, radni dan proveden na jedan neobičan način, vrlo zanimljiv i jedno zaista izuzetno iskustvo i za nas odrasle i za učenike. Da, rekao ste sad ono što je definisano na papiru protokolom saradnje sa Fakultetom dramskih umetnosti, sada se primenjuje u praksi. Koliko je značajno ovo za same učenike? Ovo odeljenje je novina ne samo za vašu školu, nego i za obrazovni sistem u Srbiji. Koliko je značajno da oni sve ovo vide na terenu? Tako je. Tek 6 gimnazija u Srbiji ima ovo odeljenje i naša gimnazija, znači, prve godine, a prošle godine su 4 gimnazije dobile to odeljenje. Tek, znači, prvi i drugi razred stasavaju. Zaista je novina i u tom smislu veoma je značajno ovako iskustvo posete ustanovama o kojima zapravo ti učenici uče u svojoj nastavi, u svom redovnom nastavnom programu i posete ustanovama za koje će oni, ako se opredele da posle studiraju te oblasti, biti i poslom vezani. Da kažem, vrlo je važno da vide ustanove u glavnom gradu, kako to, da kažem, funkcioniše na najvišem nivou. Zato smo i posetili Fakultet dramskih umetnosti, odakle sve potiče i zapravo za koji se prvenstveno i vezuju predmeti i smer u našoj gimnaziji, a Fakultet dramskih umetnosti, tako bih rekla, rasadnik za druge oblasti, za druge vrste, za medije, kulturu i druge ustanove kulture. Ovo je zapravo samo jedna od aktivnosti, već su u planu izvesne su mnoge aktivnosti do kraja školske godine kada je reč o učenicima ovog odeljenja. Tako je, tek počinju za njih prave zanimljive aktivnosti i rad na terenu, što se kaže. Već početkom maja studenti Fakulteta dramskih umetnosti održat će jedan festival u Pirotu, FIST, i na tom festivalu učestvovaće učenici ovog odeljenja kao volonteri, kao statisti, kao njihovi saradnici, saradnici studenata, i imaće prilike da u praksi uživo vide i osete i rade ono čime će se kasnije baviti, ono šta će studirati možda i čime će se kasnije baviti u životu. Oni imaju stručne predmete tokom sve 4 godine i povećava se fond časova stručnih predmeta. Sve 4 godine oni imaju 2 stručna predmeta, scenske umetnosti i audio-vizualne umetnosti, ali iz godine u godinu povećava se broj časova, odnosno broj časova vežbi se posebno povećava na račun časova teorije, što je naravno i smisao ovog smera i ovih oblasti. Pored ovog festivala FIST koji sam malo čas spomenula, bit će još nekoliko festivala tokom leta, znači to je saradnja studenata Fakulteta dramskih umetnosti i grada Pirota i u tom smislu bit će uključeni i naši učenici. Hvala mnogo na ovom delu razgovora. Dakle, čuli ste, učenici su bili u Beogradu, u prvom odeljenju ovog tipa u Pirotskoj gimnaziji je 15 učenika, 2 učenice su gošće našeg programa u narednim minutima. Oni su u Beogradu obišli nekoliko institucija kulture, ali i medije, između ostalog i Narodno pozorište i Radio Televiziju Srbije. Ana Gogić, Ana, šta je tebi bilo najinteresantnije u ovim ustanovama? Pa kada smo došli u Narodno pozorište, tu su nam znači objašnjavali samu istoriju tog pozorišta, koje su sve poznate ličnosti bile u tom pozorištu i naravno neke od prvih i najpoznatijih predstava koje su se odigravale. Moram da takođe da kažem da stvarno je
pozorište je prelepo i svi smo bili očarani. E sad kasnije nešto smo videli kako to izgleda iza scene, iza kulisa, kako sve to funkcioniše. Koliko zapravo ljudi je neophodno da bi se realizovala neka predstava i koliko ljudi zapravo treba da radi aktivno u pozorištu da bi sve to moglo da funkcioniše. E sad što se tiče RTS-a, tu smo bili pre početka snimanja same emisije uživo i videli smo moderne kamere kojima se sve to snima, znači to su automatske kamere. Bili smo tu dok nije trebala da krene emisija. Kada pre nego da krene, mi smo otišli, onda su nam objašnjavali razvoj tehnologije i kamere kojima se nekada snimalo i mislim da je ovo bilo jedno stvarno veoma zanimljivo i poučno putovanje, da smo svi nešto naučili i dobili smo odgovore na razna pitanja koja su nas zanimala. Hvala tebi na ovim informacijama. Dakle, čuli ste, na RTS-u su prisustvovali i samoj emisiji pre nego počne uživo emisija, sada su deo jedne emisije uživo, između ostalog tu je i Tanja Denčić. Tanja, kako je bilo na Fakultetu dramskih umetnosti? Ovako, ovaj put je bilo nešto o čemu smo do sad samo maštali. Fakultet dramskih umetnosti nam je dao priliku da zavirimo u svet umetnosti i medija. Na fakultetu su nas dočekali dekan i naravno neki studenti. Oni su bili strpljivi i bili su spremni da odgovaraju na sva naša pitanja. Uglavnom, obišli smo sve prostorije koje se nalaze na Fakultetu dramskih umetnosti, od njihovih studija do samog pozorišta. Šta je tebi bilo najinteresantnije tokom ove posete? Pa mislim da mi je bilo najinteresantnije njihovo pozorište na Fakultetu dramskih umetnosti, kao i sam fakultet. On je drugačiji i izdvaja se od ostalih fakulteta, što se meni naročito sviđa. Sem toga smo obišli, naravno, kao što je Ana rekla, pozorište i RTS, koji su bili podjednako zanimljivi. Pozorište je bilo zaprepašćujuće lepo, naravno, u pozitivnom smislu i to je to što mogu da kažem. Tanja, ja moram još nešto da te pitam. Ti si po oceni stručnog žirija najbolja recitatorka među učenicima srednjih škola u okrugu i predstavljaćeš okrug na Republičkoj smotri recitatora koja će u maju biti održana u Valjevu. Kako je izgledala priprema za ovo takmičenje? Spremala sam se svakog dana, najviše sa mojom mamom koja je prva recitovala ovu pesmu još davno kada je ona išla u školu. Pesma je nastala kada se desilo i samo streljanje u Kragujevcu. Nosi puno emocija i naravno bilo je teško da se nađem u tom mestu, međutim za sad je sve po planu. Na šta si najviše obratila pažnju kada si pripremala? Pa mislim da sam obratila najviše pažnju na same emocije koje je majka osjećala tokom pisanja pisma gospođi Helgi, od same tuge do na kraju i ljutnje koja osjećala i naravno posle ponovo tuga i taj nedostatak njenog sina. Hvala i tebi mnogo na ovim informacijama. Dakle, čuli ste i nastavljaju sa aktivnostima učenici ovog odeljenja. U školi je sve spremno i za novu generaciju, ne samo ovog, nego i ostala dva specijalizovana odeljenja i još dva odeljenja gimnazijskog tipa. Prijemni ispiti za specijalizovana odeljenja su sredinom maja, a od septembra u klupama novih pet odeljenja.